Da sam, na primjer, razmišljala pre polaska, da sam sedala i razmišljala je kako bi, šta bi, idem tamo, idem da osvojim pare, idem da... Verovatno bi to bilo drugačije, ali jednostavno nisam uopšte razmišljala, bila sam srećna da sam videla da imam priliku da odem tamo, nikad ne bi imala drugačije, sad treba 5 godina da radim samo za kartu. Jednostavno, videla sam priliku da odem, samo mi je to bilo, samo da krenem, uspjela sam i da odem i ono, srećna sam. A dobro, da si razmišljala da bi drugačije? Da, verovatno bi, da. Prvo bi gledala da izbacim nekog ko je vođa, kako bih kažem, ko se predstavlja kao vođa. Pecu. Pa pecu, verovatno, da. Meni bi bio cilj da ja stignem do ujedinjenja. Jesi dobro, Eve? Dobro. Kičma, ruke, sve može. Da. Što nisi nekog peglala na ostrov? Mogla sam. Pa ne, kad te tako neko iznervira, šta? Da. Pa jesi mogla, pa, mogla si. Bilo je par situacija tako. Pa ti si jedini koji je preživao Branko Čudaru. Da. Imali ste ovaj neki konflikt koji je... Imali smo malo, nije, to je bilo ono... Kao da kažem, ne drugarski, nego... Ne, bila je neka zabuna. Zna da je pogrešio. Hvala tako. Ali on je počeo prvi priču. To što se pokazalo na Surajderu, to nije njeno pravo lice. Ona je jako dobar drug, drugačina je stvarno, ono, tamo se nije pokazalo. Tako kao što se ponašao. Ma super je meni tamo, već. Jednu platu dobijem, dve plate pojedem, ne. Tako da za jedan sada s njima isplati, uopšte meni da drži tamo. Koja je bio najveća džukela? Najveća džukela? Višta. Najbolji čovjek je bila Ana. Dobro. Najbolji frajer je bio Luka. Dobro. Jes da nije imao stomačić, ali dobro. I opet bi se vratila tamo. Da. Bi. Osro duhova bi, ali plena ne bi. Ćao. Ćao.